okonule. Nezavisne smo žene. U iščekivanju nove ljubavi dišemo astmatično. Hranimo se pilulama neispunjenih obećanja. Tonemo u mutne snove. 24 časa bolno vodimo ljubav sa migrenom i opraštamo joj jer je ženskog pola. Nezavisne. Svojim muškarcima kuvamo jela kojima su nas naučili njihovi prethodnici. Makarone u obliku klitorisa. Kečap što klizi kao menstrualna krv i obećava samo lizanje tanjira. Ali još uvek verujemo u trijumfalne kapije koje rastu između postelje i kuhinskog stola. Puštamo im muziku koju smo slušale pri gubljenju nevinosti i devojaštva. Među zavodljivim vešom setno čuvamo primerke sa nevidljivim tragom prethodnih spermi. Njišemo bedrima kao da okrećemo mlin. Posle izvesnog vremena curi još samo lepljiva žuč. I kažemo da ne verujemo više u zajednički vazduh koji se može deliti između usta i usta, a sve češće ostajemo bez daha. I kažemo da centrifugu veš mašine koristimo samo kada se na njoj može odigrati dobar snošaj. A u program pred pranja i ceđenja sve češće ubacujemo umesto rublja parče po parče svoje istanjene kože. Nezavisne žene, cenzurišemo svoje odveć meke reči. Podupiramo reviziju osjećanja i teoriju po kojoj je prvo nastala nedužna Eva, a Adam zagrizao otrovnu jabuku jer je poželao da mu Bog od zmije stvori dva falusa. Mislio jedničak da mu jedan dovoljan neće biti. Nezavisne kažemo više no ikad. A u osamljenim noćima, u usku vulvu, spuštamo svoj čudesni prstić sve češće, kao da ubacujemo metak u puščanu cev koja opaliti neće. I smešimo se s tugom u snu bez snova. I ruka je na sigurnom dok kruži oko meke nule.